Međunarodni monetarni fond stiže u kontrolu. Vlada veruje da će ovi eksperti biti zadovoljni onim šta su uradili i da će dati saglasnost da se plate prvo prosveti, a potom i ostalima povećaju, odnosno postepeno vraćaju na iznose pre kresanja. To čeka i penzionere. Pojedini finansijski eksperti smatraju da se MMF neće složiti sa odmrzavanjem ovih budžetskih troškova, jer su ove mere planirane na duži rok. Ekonomisti koji šire sagledavaju situaciju tvrde da realni rast plata i penzija može biti pozitivan privredni stimulans, jer rastom potrošnje iz PDV-a raste i budžetski priliv, ali i dugoročno raste i proizvodnja. Tako da je mnogo više navijača na strani kolikog tolikog uvećanja plata i penzija nego onih koji, kao što je Fiskalni savet, traže još strogoće i, kako kažu, finansijske discipline. Međutim, našim penzionerima nije najteže u regionu. U Bosni i Hercegovini prosečna penzija je oko 170, a u Makedoniji 200 evra. Crnogorski prosečan penzioner prima 270 evra, a u Hrvatskoj oko 350, mada resorni ministar obećava mirovinu od 1300 evra, ali tek 2032. godine. Ko od današnjih penzionera doživi, proverit će da li ministar daje lažna obećanja. Slovenija je još uvijek nedostižan san za penzionere. Tamo je prosečna penzija 530 evra, ali i prosečna plata je 870 evra. Tako se potvrđuje da životni standard u trećem dobu više zavisi od privredne situacije i od broja zaposlenih nego od Međunarodnog monetarnog fonda. Zato je za većinu penzionera od njihove penzije veća briga što unuci, a često i deca, ne rade. Jer današnju situaciju dobro opisuje ona anegdota u kojoj se kaže Budi baka unuka oko 12 sati i kaže mu Ustaj da zauzmeš mesto u kafiću.